Iako su na ovom mestu danas samo ruine, u selu Međurečje kod Ivanjice nekada se nalazilo nadaleko poznato izletište. Ušće dveju bistrih reka Nošnice i Moravice bilo je pogodno za uzgoj kvalitetne kalifornijske pastrmke, pa se tu 70. i 80. godina prošlog veka nalazilo mrestilište sa nekoliko bazena i restoran. Stariji pamte da je mesto vrvelo od života, pogotovo tokom praznika kada je bilo potrebno rezervisati mesto čak i mesec dana ranije. Kasnije su se ovde gajile i kvalitetne pečurke. O lepim vremenima, kada su se u Međurečju uz dobru hranu i muziku okupljali Ivanjičani, ali mnogi gosti sa strane, svedoči hroničar Raško Nešavanović. Pričati o mrestilištu i restoranu u njemu, teško je dočarati kako je to bilo. To samo pamte oni koji su to doživeli. Kada bi gost došao ovde u ovaj objekat koji je bio sređen, lepo uređen, naruči ribu, odmah bi konobari sa mrežom u ruci dolazili do bazena, vadili ribe i naravno riba išla na roštilj. Ne ono prženje klasično, već sa žarom roštilj išla riba. Odmah je tu i pečurke dolazile. Jedne godine, tamo negde sredinom 70. godina, pokvari se vodopad nešto u Ivanjici Naper, takozvana plaža, i morala da se pusti voda i nije bilo mesto gde su mogli Ivanjičani da se kupaju. Tadašnje rukovodstvo ovog objekta u mrestilištu doseti se, isprazni jedan bazen ribom i napravi ga i omogući da to bude kupalište. O Bože, tada deca pogotovo u biciklama, a to se i autoprevoz napravi direktnu liniju da dovozi okupače ovde. Okupa se, ustane se, sede se za sto, naruči se riba i pečurke. Posebno je bilo atraktivno uveče, uz reflektore, uz svetlost, gledajući kako ribe skaču iz vode. Nažalost, u to vreme nije bilo tih telefona da slikamo, da licu mesta da se vidi. To je čitava jata riba iskakala iz bazena. Najviše su sa biciklama dolazili ljudi. Dešavalo se da suprug i supruga stave po dete na biciklu, dve bicikle i dođu ovde da se provedu. To je bilo neizbežno, pogotovo, kažem, za praznike i vikende. Evo, za 1. maj bilo je dobiti mesto ovde u mrestilištu ili kod Dragana Ristića, legende, moralo unapred mesec dana da se rezerviše sto. Dok su na ovom mestu danas samo zapuštene zgrade, stari meštani pamte da je nekada vrvelo od dečijeg žamora i igre. Mi smo dolazili kao deca tu prelepa. Ja mislim da nije imalo zdravije ribe. Ova Morava je tad mogla da se pije voda sa Morave. Nije tad ni bilo maline, nije bilo prskanja, ništa. Čista priroda, nezapamćena. Sve kasnije kad su stigle ove maline i ovo korišćeni su preparati razni, sve, ali i dalje je to bilo izuzetno čista riba. Što se tiče mog sećanja i tadašnje dece kad smo prolazili i išli u školu svakodnevno ovde, rado smo odlazili tamo pored ribnjaka. Nismo mogli ući unutra jer bilo je zagrađeno, a i ranije je to bilo jako disciplinovano da nismo smeli da ne bi neko nešto bacio, ali smo pokušavali na razne načine da napravimo neke primitivne štapove, ono vezano za neki kanap ili nešto da ubacimo da bi neku ribu uhvatili, mada nismo mogli. Znači, to mi je ostalo u tom prelepom sećanju kojeg se rado sećam ja i mnogi moji drugari koji smo bili u školi. To je bilo prelepo, zaista lep doživljaj, ali nema više toga, vidite sami. Sad tu najviše ima zmija. Iako već godinama ne postoji interesovanje da se ribnjak i restoran obnove, iz javnog preduzeća Srbija šume, u čijem se vlasništvu nalazi ovaj posed, dobili smo informaciju da je objekat dat na izdavanje i zainteresovani se mogu javiti u direkciju. Tako ostaje nada da će ovo mesto oživeti u novom ruhu.